zahvaljujem pre svega gradonačelniku što me pozvao danas da dođem u radnu posetu vašem gradu i razgovarali smo o našoj saradnji koja je, kako ste i sami rekli, izuzetno dobra. Na obostrano zadovoljstvo smo prešli preko prosto svih projekata koje je u poslednjih 5 godina Ministarstvo kulture i informisanja pomoglo gradu Pirotu da izgradi i završi određene objekte kulture. I naravno, ono što je najvažnije, dogovorili smo se oko daljih ciljeva i dalje zajedničke saradnje. Donela sam dobre vesti gradonačelniku. Naime, Ministarstvo kulture i informisanje je pre godinu dana prvi put u istoriji uzelo kredit od Banke Saveta Evrope koji je namenjen isključivo izgradnji i adaptaciji, rekonstrukciji infrastrukturnih projekata i grad Pirot je ušao u tu prvu nominaciju. Sada radi se o Domu kulture, onom vašem bivšem Domu vojske, koji će zaista nakon ovih radova biti jedna važna, respektabilna evropska ustanova kulture koja će imati multifunkcionalne sale i mogućnosti da imate i kvalitetne pozorišne predstave, filmske projekcije, koncerte, mnogi drugi sadržaje. Oko 2,5 miliona evra je izdvojeno od strane Ministarstva kulture i informisanja preko ove kreditne linije za ovaj objekat i mi očekujemo da radovi vrlo brzo počnu. Očekujemo samo još, pošto su javne nabavke prošle, još jednu saglasnost Banke Saveta Evrope i ubeđena sam krajem 2023. godine bit ćemo ovde da zajedno otvorimo ovaj prelepi objekat kulture. Što se tiče konkursa Gradovi u fokusu, gde je Pirot veoma aktivan grad i koristi ovaj dobar konkurs i znatne iznose sredstava Ministarstva kulture i informisanja da popravi infrastrukturu u vašem gradu namenjenu kulturnim sadržajima. Jedan od njih je projekat svakako ovaj koji se nalazi sada iza vaših leđa, to je izgradnja letnje pozornice. Pirot je konkurisao prema Ministarstvu kulture i informisanja sa željom da pomognemo u kupovini kvalitetne opreme da bi ovaj projekat, kada se građevinski završi, mogao da profunkcioniše. Konkurs se uskoro završava, početkom aprila ćemo doneti odluku. Ja sam ubeđena, pošto verujem u gradonačelnika i njegov tim, da svaki put kad smo izdvojili određen iznos novca, podržali neki projekat, oni su to u roku i završili, tako da nema razloga da ne pomognemo i završetak letnje pozornice i uz pomoć sa Ministarstva kulture i informisanja da grad Pirot i nabavi opremu. Prvi put se desilo da budžet za kulturu u Republici Srbije, ova vlada Srbije, odluči da podigne na evropski nivo, čak smo i prešli 1,2% se ulaže u kulturu što se tiče Republike Srbije. To je čak 16% više u odnosu na prošlu godinu i možemo zaista u ovim godinama koje su bile prepune izazova, kao što je korona, kao što su i ovi događaji koji danas opterećuju čitav svet, da budemo zadovoljni koliko država ulaže u kulturu i kako je to postala jedna strateška odluka vlade Republike Srbije da razvija kulturu, da pomaže i da radi decentralizaciju, da svuda danas po Srbiji grade objekti kulture, adaptiraju, rekonstruišu, otvaraju novi muzeji. Veliki komplimenti za grad Pirot, jer grad Pirot izdvaja čak 10% sredstava od vašeg ukupnog budžeta. Danas sam došla, ja čujem da se ovde dešavaju velike manifestacije, izložbe. Zaista je lepo doći u grad kulture i nadam se da će Pirot uskoro spremiti nominaciju
važnom konkursu Ministarstva kulture i informisanja, a to je izbor za predstavnike Srbije.